Veja koji je radio. Tamo ćete vidjeti sve, neću sad da otkrivam ništa. Svi kad će Noodle HRK, ne vjerujem da ću to više raditi, brate, iskreno. Noodle HRK teško, brate. Kaže, brate, gde si Stex, brate moj? Ljudi, možda smo i mogli uskoro deliti moderatore, šta mislite o tome, a? Nije ni to loše, gde si Legendo, pozdrav, Leo. Treba neko za thumbnailove, brate, imam najjačeg dizajnera za thumbnailove, Lazara. Upalili ga u struju i ne puštaju. Tako da, hvala ti puno, ali ne treba. Skemer za pare, tako je, brate. Da li si prevarili ljudi za giveaway? Brate, to ćemo ostaviti možda sledeći live, stvarno sad ne mogu da, brate, objašnjavam, to je stvarno polemika bila, zato što taj profil si mi turirao gde sam ja trebao da organizujem giveaway, auto koji je u pitanju, koji ja posjedujem, znači tu je Audi, samo ću reći da je Audi, znači trebao sam da delim Audi na giveaway. I ugase profil i Simi turirao, znači Instagram nešto prebacio, ne znam nija šta, ugasi profil, Simi turirao, ugasi Simi SFVS i eto, to je to ukratko. Ja kad lažem, burazu. Vraćene su svima pare, znači, vidio sam nešto na TikToku mi izlazilo, nije mi vratio pare, ovo, ono, ja sam vratio pare, nego nisam mogao odmah, brate, zato što sam upao sranje, brate, 2 Instagram profila ugašena, BMW se sjebu u tom trenutku, sve mi bilo sve... Aha, znači, BMW mu se slupao i zašto mu se BMW slupao, nije mogao da vrati ljudima pare koje je dugovao. Nije mogao da se odveze da im vrati pare. Dobar. Ne, ali dobre razloge daje. Dobre razloge daje, majke mi, kako se zove, zašto nije vratio pare. Mislim, kao neka polemika, neki debili nešto kenjali, kao neke pare ja uzeo, pa kao nisam teo da dam nazad. Ljudi, to je sve glupost. Meni zapravo volan bio masan i kad god okrenem volan, ispadnem iz ruke. Ja nisam mogao, ljudi. Ja sam teo da uđem, ovako uđem u kola, upalim ih, i da ne može, volan ne ispada. Znaš? Kad burek jedeš svaki dan. Jeste. Možda je kiša padala pa bilo mokro napolju. I onda posle... A kabrio voziš, da? I ti si baš podelio iPhone. Nisam. Svi oni iPhone što sam davao na ulici, ja ugasim kameru i otmem čoveku nazad. Dobrica reši, da. Pa tebra, ja dam, ugasim kameru, kažem Dobrice. Znaš kako kažu? Dobrice njam. Hektore njam. Aport Dobrice, da. Da. A u stvari ne snima ljatif nego zločko, za svaki slučaj. Da, pojačanje. Evo, ali kaže, brat uloži te pare u auto, vjerojatno mora onda iz svog džepa da daje svima. Ne gotivim ga nešto, ali jeste malo jebeno. A čekaj, stani, pitanje. Ti misliš da on uzeo pare od ljudi, kupio auto i da mu nije ostalo para, šta? Da je on uradio, da on hoće pokloni kola jer vas voli, a ne zbog love. Pa nije on odlučio da poklanja kola jer vas voli, nego zato što je zaradio na tome, logično. Pa mislim, what the fuck. Ja ću pokloniti kola zato što vas volim, a ne zato što hoću da zaradim. Zato što ja vas zapravo volim. I ja sam zapravo zahvalan i samo ću da vraćam ljudima što me prate, kao hvala. Ali... Evo ga, ovaj Lux došao se reklamira, tebra. Odmah ste reklamira. A on? Koliko para zarađuje, tebra, sprdnja, vrate. Da. Šta sam teo? Ali da, evo, vidite, znate da kaže Simi, nema boljeg osjećaja nego kad odeš ujutru na burek. Eto, pa ti idi na burek pa ne možeš posle vratiš pare jer volan masa. Ajde. Ne bi bilo ono loše, brate, u životu taj period i dođu seratori da kenjaju samo po meni, ali... Seratori da kenjaju po meni? Pa realno i budale te, bra. I oni što Delić kada se zaduži, oni dileri i to. Seratori te, bra, ISKR. Šta oni sad kenjaju, šta kao? Gde su moje pare? Ne, kao... Gde su moje pare? Ne, ali gde su moje pare, buraz, šta? Ne razumem. Koji si serat? On je kriv što je davao. Niko ne pita meni kako. Ne, ja uzem pare. A čekaj, ja uzem pare od nekoga. I on debil. Evo ga Lux u četu. Lux, jesi u četu? Ako je ušao samo da se zaklamira i otišao... Ma, to je klasika, Classic Lux.
ali kako se zove, nebitno. Eto, Lux mi je dao 10.000 evra u klipu, ste videli, i šta sad, on treba meni da traži pare. Evo ga, tu je. I šta sad ja treba tebi tvoje pare da vraćam? To je donosio onda, brate. Pa šta te, Ti da ste da vraćaš pare, ti bi digao kredit, brate. Pa realno. ja da sam teo da vratim pare, ja bih digao kredit, pa jest? Koje su to fore kao, jel možda mi kao vratiš moje pare? Pa šta sam ja, debil? Mene niko ne pita jel ti treba još para, ne, nego vrati moje pare, ajde. Ajde, Isto, molim. ja sam stvarno išao u Han, nije nego znam za caku, brate. Da izbegnem, brate, profi. Ajde, molim Izbegne vas. metak. Jebote, ma ajde, serator, ne,